Pa nije se čekalo ništa, tamo su radovi krenuli isto kad je sprovedena nabavka, u posle uobičajene procedure, ugovoreni rok je 90 dana, tamo se trenutno radi, znate sami da je skinuta asfaltna podloga, urađen je taj prvi sloj tampona, radi se kišna kanalizacija koja je pri samom kraju, očekuje se svakog dana početak ugradnje ivičnjaka, pošto će biti formirani trotoari, i nakon toga asfaltiranje, dakle nema nikakvih zastoja, nema nikakvih većih problema, jeste malo prašina, ali gradilište je otvoreno, tako da su to neke stvari sa kojima moramo da se suočimo. Izvorci pitaju i komentarišu kad će to biti, a i pominjali su da li će biti 200, 400 metara, rekli ste 400 metara, oni su se interesovali da bude do centra sela. Tamo se radi prva faza projekta, nekih 450 metara će biti konačno u punom profilu, kad kažem u punom profilu znači i kišna kanalizacija i asfalt i trotoari. Projekat je urađen za celu glavnu ulicu sa pripadajućim sokacima u selu. Jeste asfalt još nekih narednih 200-300 metara u veoma lošem stanju s obzirom da je kopan za potrebe uvođenja kanalizacione mreže i zamene vodovodne mreže, ali ja verujem da će, s obzirom da kažem projekat na dogodnice postoji, da će se sa realizacijom te investicije nastaviti u narednim godinama, tako da izvođači mogu da očekuju asfalt kroz celo selo.